Dobro jutro, Raja. Tačno je 4 sata i 17 minuta jutro. Popili smo kafu. Sad ćemo se skuvat drugu kafu. Znači, ali prvo ćemo se okupat. A tri moje ćemo se, će da se kupamo, brate. Će da se kupamo. Samo malo tu će trebati 15 minuta. Evo mene opet, kupali se, ne znam koliko je bilo, možda 13 minuta. Nismo zubalo oprali, pošto trebamo prvo popiti još jednu kafić. Razumijete, evo s kojim šamponom sam skupo. Ovaj šampon miriši divno. Divno miriši, brate! Tačno je, ne znam koliko sati, pola pet ujutru, jel, pola pet ujutru, razumijete, trebam sad uzeti one štapiće za uš, pa očistit uš, prvo lijevo pa desno, znaš, a prvo naprav sebi kafu, iz ove žute šulje, razumiješ, hajde, čekajte malo. Evo mene opet, razumijete, skuvali smo drugu kafu. Super je, temperatura je super. Razumiješ, i sad onaj, kupali se jebi kad trebamo oprat zube. Nemam živaca sad, prat zube, oprat poslije. Kad svane, ode šetat, Amir, ode šetat. Ode gore, kilometar, pa se vrat kilometar. E, tako. I sad ćemo jedno da zapalimo. Samo. E, tako, brate, isfurli smo govno, jebiš u mater, to ne valja, to šteti plućma. Možda obtrak. Kupili smo, u stvari, dobili smo, jedna žena meni dala ovaj luk, vidiš, bijeli luk. Ovo je glavca bijelu luka, ovo je češanj, 1, 2, 3 češanj. I sad ova prorast, vidite ovo prorast, kaj nemoj ovaj luk da trošiš. Ovo otkin i daj men, pošto ja ovo stavim u zemlju, pa prorasti niče drugi luk. Znaš, hajde, dobro. Beli luk, brate, Znaš, beli luk sa prorast, ovo nema niče, nek samo zdravi. E, zajeba, šalim se. Znači, onda došli mi u Njemačku, znači, sad. Gordon kaže, pita jedna žena prodavača. Hast du, haben Sie, weiße Zwiebel? Was ist weiße Zwiebel? Ah, ich weiß, Knoblau. Knoblau. Garlic, Knoblau. Na njemački Knoblau je garlic. Garliko, brate, Znači jednom da kažem, s ovim šamponom smo zakupali, znači kak mi neči super. Pravi šampon, majke moje. Bio po cijeni 5 dolara, znači košta 10. Pola cijeni 5, jebi ga. I tako mi došlo u Njemačku, kaže Ich möchte half. Oni pile kokos, znaš, kva, half, kva, to. Znaš, ima ti zajbanci koliko hoćeš, znaš, sam kad se ja zajbavam Amke style, vi kažete da nisam normalan. I onda, 1985. godine se rodila zvijezda. Ta zvijezda se zove Amir R. Amir. Znaš, i Tulek. Tulek. Amir Tulek, to je jedan čovjek, najmlađi Tulek. Od svih Tuleka, dobro ima dvije sve. Moja sestra je mlađa. Ona je Tulekovca, sad je ona drugačije s prezima, pošto se udala, hvala Bog, ima
ja sam dađa, mašala, hvala Bog, pazim na njih, igram to sve, razumeš, ali sad ima još jedna mlađa sestra, nas, mlađa od nas ju, to je sve, ali ja sam jedini muškarac, to je najmlađi tulek. Dobro, imam sad i ovi stari imaju djecu, normalno tu s djeca, ono, nas, ali do mene s njima više djeca i njima je 20 godina. 24 godine. Nas, a moj stari, on je najmlađi, on tulek, ono, nas, Tako, brate, ja živim u Australiji, živim u 23 godine, ne, sad će 24, sad je 2023, znači 24, mi smo došli 1999. Naš, zvijezda se rodila The Star is Born 1985. godine i 1999. godine je došao ciklon u Adelaide grad, bajke ciklon, Znači šta je ciklon? To samo u Americi, ba. Ciklon, brate! Što više da vam pričam, ja ne znam da sam sad pričat. Še da mi neću ući, še tu će sediš. No, neću više. Onda ja stavim New York tam sliku, kažem, ovdje sam ne znam kav sad, vi mene tražite. Onda ja kažem, ja od vas i onda vi mene tražite na zemaljskoj kugli. To ste za jebancije. Eto, neću vas više zamarat, šta mogu još pokazat, ne znam šta još da pokažem, na primjer, moj žuti upaljač, sve ste vidjeli. Ono je prazan onaj, vidite, nemam papirića, Želj papir, nema, hajde vozra. Prijatna vam noć, fino piškite, pa idite spavajte. Idite pisajte, pa idite spavajte. Hajde, laku noć za Evropu, čao.